Ćao svima, moje ime je Željko, evo je posle duže pauze, malo smo se ulenili. Danas bih želao da vam pokažem jednu elektronsku cigaretu koju je lansirala kompanija Kanger i u celosti je napravljena u Kangeru, znači nema više clear od Kangera, baterija, ne znam od koga, već je znači cela izašla iz Kanger kompanije. U pitanju je e-smart elektronska cigareta i evo ga puljač za e-smart elektronsku cigaretu. Pa da priđemo bliže i da pogledamo o čemu se radi. Dakle, ovo je e-smart elektronska cigareta ili e-smart, kako god. U principu, gornji deo ovako svojim izgledom podsjeća na G5, koji je imao 510 konekciju. Kod e-smarta i kod ovog termizera to nije slučaj. Dakle, baterija i termizer imaju navoj 808. Imaju neku, u stvari prave ih i kao 510. U principu, dosta podsjeća na G5, mada mu je samo kapacitet moje povećan i tip je malo drugačije urađen. Dakle, da krenemo od kliromizera. Naravno, tip, da biste napunili kliromizer, potrebno je odvrnuti tip. Sipate tečnost, naravno nisi kliromizera. Zavrnete tip, završili ste posao. Na sebi na tanku ima naravno iscetane podeoke, 1,3 ml je maksimum do kog možete sipati tečnost, toliko staje u kliromizer. Naravno, položaj grejača je gore, samim tim je i para toplija, malo izraženija aroma u odnosu na bottom coil rešenja. I to bi bilo to što se tiče kliromizera. Na samom ovom kromiranom delu piše e-smart, navoj je 808KR808D, sa četiri strane je urezan radi dotoka vazduha i naravno ide kroz sredinu kao i kod ostalih kliromizera na koje smo navikli. Što se tiče baterije, dopalo mi se rešenje za dovod vazduha, dakle baterija ima takođe KR808D navoj. Navoj je vrlo kratak, znači ima samo dva zuba i ispod navoja postoji dve rupice. Te dve rupice su dovod vazduha, što je vrlo onako interesantno rešenje i ne vidimo ga, bar na našem tržištu se ne vidi svaki dan, pošto Ego ima malo drugačije rešen dotok navoja, odnosno baterije tipa sa Ego navoja. Takođe, dugmence, naravno, uočljivo je na samom pogledu na bateriju, oivičeno je belom svetlošću, sada je zaključeno, takođe posjeduje 5 click protection ili TRT 5 puta. Treba pritisnuti dugme da bi se baterija aktivirala, znači 1, 2, 3, 4, 5, zablinka 3 puta i sada je vaša baterija aktivna. Ovo rešenje, odnosno dizajn ovog dugmeta, dosta podsjeća na Joytekovo rešenje i Keba. Meni je onako prilično dopadljivo i kada sam koristio, odnosno prilikom korišćenja, nisam baš morao da gledam gde se nalazi dugme, mogao sam da ga napipam, pošto je tako rešenje malo hrapavo urađeno. Sad ćemo ponovo zaključati, 1, 2, 3, 4, 5. Naravno, na bateriji, po ugledu na kompaniju Joytek, piše e-smart. Takođe, sa donje strane baterije stoji Kangerov logo, tako da se zna da baterija potiče iz Kangera i da je napravljena za e-smart cigaretu. Postoji i kliromizer je napravljen sa 510 navojem, za bateriju nisam siguran,
Morao bi da proverim pa naknadno da saopštim da li je napravljen u 510 varijanti ili nije. Ja se do sada nisam sreo sa 510, dakle imam samo 808 navoje. Kad smo već kod tih rešenja, klirovi postoje u raznim bojama. Video sam providni, zeleni, mislim i plavi, i ja evo imam na ljubičasti. Sada da se vratimo na bateriju. Baterija je kapaciteta 320 mAh, što nama, to jest meni kao nekom ko je ranije konzumirao po dve i po kutije cigareta dnevno, nije dovoljno da preguram dan, dakle nije za nas zahtevnije korisnike, mislim prvenstveno namenjeno je damama, odnosno kako i damama našem lepšem i nežnijem polu, tako i nama muškarcima koji nismo baš nešto bili zahtevni pušači i korisnici. Što se tiče punjenja baterije, punjenje baterije je vrlo jednostavno, dakle u kompletu dobijete ovako jedan beli, dopadljiv USB punjač. Naravno, za njega postoji i rešenje da se puni preko standardnog adaptera za struju. Ovo je USB, dakle, šta je potrebno, samo navrnete bateriju, ona standardno zablinka 3-4 puta belo i ovde svetli crveno kada se puni, kada je punjenje završeno, svetli zelenom bojom. To je to. Sada ćemo sastavimo elektronsku cigaretu i da vidimo kako radi. Dakle, e-smart elektronska cigareta. Sada ćemo otključati 1, 2, 3, 4, 5 i da vidimo kako radi. Dakle, videli ste sami, ja sam se prilično onako iznenadio prvi put kada sam sipao tečnost u kliromizer. Nisam očekivao ovoliku količinu pare. Aroma je dobra, onako na zadovoljavajućem nivou, količinu pare videli ste. Što se tiče TH, to se naravno odražava nivom nikotina koji koristite, naravno i tečnost koju koristite. Što se tiče povlačenja, osjeća se onako malo veći otpor, što je po meni onako prilično pametno i dosta dobro određeno. Inače, sama elektronska cigareta e-smart onako deluje prilično kvalitetno određeno i nekako, ne znam, dopadljiva je i otiše elegancijom. Ja imam crnu bateriju sa ljubičastim klirom, imaju i druge boje, postoji bela, postoji, mislim, i narančasta, ako se ne varam, ili roza, i crna, takođe i klirovi se dolaze u raznim bojama. Sve u svemu, stvarno onako jedno dobro rešenje, vidi se, šta znam, mislim, po meni ciljna grupa su i muškarci i žene, prvenstveno žene, ali i muškarci koji, mislim, nisu nešto preterano zahtevni korisnici. Evo da vidite još jednom kako radi. Dakle, stvarno količina pare, aroma i sve na vrlo, vrlo onako visokom nivou i šta znam, mislim, nisam očekivao od ovakvog kliromizera da se ovako dobro ponaša. Eto, prilike, to bi bilo to, hteo sam da vidite e-smart i da čujete šta sam ja imao da kažem po tom pitanju. I hvala vam što ste gledali video i pozdrav i vidimo se.